Tu ih... Registrujem, aha. A sad sam pitao kolegu, šta ko nema dokumenta, šta radite? Pa dajemo im naše. I verujete da... I dobijaju ID kartice, da. Aha, i verujete da se zove tako i tako? Ako nemaju pasoš da nam pokažu, moramo da im verujemo na reč. Na reč? To je to. Dobro, hvala, ništa više osim toga. Prijatno. Ovamo, ej. Doktor, a po registration? A. U redu, može da dođe druga grupa za registraciju. Restoran. Sve je sređeno, okrečeno. Kako se ono kaže, migriše na novo. I vi imate dušu. To je trpezarija, da. Koliko ima tu mesta? Pa imamo oko 120, 130, zavisi kako rasporedimo. Boga mi, čisto, sređeno, okrečeno. Jeste i upravo je završen doručak, znači... Da, završi. Odmah se posle toga dezinfikuje, čisti, da se spremi za naredni. Bravo. A tamo je kod lekara? Tamo je medicinski dim. Odlično. Hajde da vidimo i to. Trenutno imamo jednu doktorku, jednog psihologa i najvratnije će jednom tehničaru uskoro. Ne, ali to je jako bitno da, da vidi svet, da, da postoji briga za te ljudi. E sad oni gledaju iza paravana. Apsolutno, da, da, da. Anči, samo malo će... Dobar dan, srećan rad. Dobar dan. Jesu zdravi? Jesu. Nema nikakvih problema? Ne, ne. Dobro. Vidi ga. Kako se zoveš? Nom? Pronom? Ime? Aha. Nim. Hasan. Ha? Hasan. Hasan. Koliko godina ima? Gul Hasan. Hasan. Aha. Aisa. Aisa. 10. Hasan Hamud Aisa. Da. Sirija? Sirija. Aha. Aftone. Hodži. A, šta je operisa? Šta je operisa, one ste videli? Gdje? Albana se vrta ki je, sada ga te imbala. Okej. Ibra je lali. Okej. Srbija? Srbija. Okej.